lugares. Δεν πεστά. Για μίστην τα σμοσεμί. Όπασνο ουλένιλι. Σε ένας νέστο γλέδαν, πάνας посматрам, право да вам кажем, некако не личимо на нас из прошлих емисија, некако смо се опустили, умлитавили. А како то, Бренко, мислиш да смо се умлитавили? Како то умлитавили? Ма не, отромболили смо се. Отромболили. Ако сте поштени, искрени, сложит ćete се са мной. Jeste da je sneg zaveo naše dvorište, on je sposobio nam ljuljaške i klackalice, ali mora da postoji neki način da razmrdamo svoja tela. Sigurno postoje neka mesta gde može da se radi fizkultura i pod krovom. Znate kako se ono kaže? Pola zdravlja, čisto telo, fizkultura, zdravlje celo. Ja znam, postoje zatvoreni bazeni i sale za fizkulturu. Pa to, gimnastika i plivanje zajedno. Branko, ajmo na to šmade, tamo ima mali bazen. Ko je rekao mali bazen? Ko je rekao mali bazen? Niko. Veliki bazen, drugari, je za nas. Veliki, jel si? Si. Od sada, drugari gimnastičari i plivači, krećemo na rekreaciju razdrmanciju. Diši na nos, diši, gledaj da voziš, nemoj se sudariš. Usprdica! Menjaj brzinu polako, usprdo, teško, diši duboko, diši, diši. Usprdica! Juriš! Finiš, trke, finiš! Jepa, pa, usprdica! Brzina, pa, jepa, jepa! Uspori, uspori, uspori! Stoj! Jo, drugari, da je ova trka potrajala još 1,5 minut, bila bi to mrtva trka. Mrtav sam umoran. Ja bi mogla da vozim sve do mora i nazad. Ja bi čak mogla da vozim čak do meseca. Meni su se samo noge umorile i ništa više. Ha, lako je vama. Vi ste mlađi, izdržljiviji. Šta kažete vas četvorice? Ja sam vam mišiće na rukama. Poslaću se velikim čekićem da ukucam veliki ekser. Kad ojačaš ruke, možeš da podigneš kuću u vazduh. A, nešto si zaboravio. Kako možeš da digneš kuću u vazduh ako ti noge nisu snažne? U redu, snažne su ti ruke, ti uzmeš, digneš kuću u noge, i padneš dole. Moraju i noge da ti budu snažne, kao što su jake u svakog bicikliste. Jel tako, drugovi bicikliste? Jeste, jedno! Nešto tu nije u redu. Jedni jačaju ruke, a jedni jačaju noge. A potrebne su nam i jake ruke i jake noge. Morali bi da treniramo neki sport koji jača čitavo telo. Ja mislim da plivamo, jer su plivači najrazvijeniji ljudi. Ja se skidam, ja sam trener, vi se skidate. Ajde, da uzmi položaj za start, ruke za zalet, ovako, za zamah. Pozor! Šta se guraš? Bez veze.
Klješta. Šta je ovo? Bez veze. Kako je to kupanje u trenerci? Oj, pa, ne kupam se ja, gurno me... Kome gurno? I ne kupam se ja, vi se kupate. A ne možete ovde da plivate? Što? Imaju trening vaterpolisti, za 5 minuta počinje. Pređite gore u mali bazen na prvom spratu. Odlično! Sada ćemo da igramo vaterpolo. To vam je vodeni rukomet. Ovdje imamo belu ekipu, ovdje imamo šarenu ekipu. Cilj svakog takmičara je da da gol na onu ili na ovu stranu. Čim pitneš zid, to je gol. Jasna stvar? Pa se molim, budite fair, bez podmeta na njom nogu. Paule, ne trpim, nemoj da delim crvene kartone. Ste spremni? Rezultat je, kao što glavni i generalni sudija proglašava, nerešen 9-9. Ali neko vas to ne sekira. Mislim, vrlo je važno pobediti, ali ipak najvažnije je učestvovati. A sad napolje, dosta je bilo, idemo. Današnjeg plana, a to je čisto telo. Šta smo vam rekli na početku? Pola zdravlja? Čisto telo. Fiskultura? Zdravlje telo. Naravna stvar. Šta je onda naš sljedeći korak? Šta? Sauna. Duš. Masaža. Frizerski i kozmetički salon. Svi predlozi se usvajaju. Idemo prvo u saunu.
vam izgleda ovde? Ko u reni da smo. Kao bruševinu. Dobro, jeste bili nekad u sauni pre? Ne. Evo, sad ste u sauni, sad imate priliku da saznate sve što vas zanima. Evo, ja ću da odgovorim koliko znam, naravno. Ima pitanja? Nema pitanja, ima pitanja. Branko, a šta je sauna? Šta je sauna? Sauna je, evo više, to je kao neka soba, sobica u stvari, u kojoj se greje, unutra se greje, i tu ljudi sede i odmaraju se u stvari, opuštaju mišiće, i od te temperature, od toplote, tu se čak 90 stepeni zagreje unutra, i od toplote se znojiš, i znoj ti izlazi napolje. Znaš, znoj kad izlazi kroz ove sitne porice, znaš tu, viš, porice sve tu na koži, izlazi napolje i iznosi razne nečistoće iz tela, neke prašine, neke, šta ja znam, materije koje nisu baš povoljne za organizam, toksične materije, otrovne, to sve izlazi kroz znoj i čovjek bude nekako zdraviji kad izađe iz saune. Branko, a zašto je ovo sve od drveta? Pa drvo se teško zagreva. Nekako ne provodi toplotu, eto to hoću da kažem. I onda sad ovaj vruć vazduh ovde unutra, 90 stepeni, ne može da ugreje drvo. A da je ova klupa, recimo, od gvožđa, i tu bi bilo 90 stepeni, i onda bi nam guza izgorela. Branko, zašto je ovo kamenje? Pa sad, kamenje služi za pravljenje pare. Pošto je ovde vazduh vrlo suv, jer je visoka temperatura, sve se isparava. Pare nema. A nije nekako zgodno da bude toliko suvo i zbog tela, i zbog disanja, i zbog estetike, znaš ono para. Zato je potrebno malo pare u sauni ponekad, sad ćemo da je napravimo. Jel si? Si! Abrakadabra, kadabra, abra, ram. Pa. Voda u kamen, iz kamena para. Para u telo, iz tela kapljice, kap, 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 kap. Abra, kadabra, kadabra, abra, ram. Evo, vidim. A, šta kažeš? Kako mi se svaki mišić opušta. Osjećam kako mi crvena krvna zrnca struje po telu, tako, tako. Djelamo jače, jače. Aha, odlično. Obavljate svoj maserski posao. A, zaspaću. Osjećam kako mi se svaki mišić opušta. Osjećam kako mi crvena krvna zrnca struje po telu. Kuća lepote. Jeste, izvolite. Znate, mi bismo hteli da nam nekako malo
uredite ove naše urne bez frizure. Mi znamo da ove frizure nose pankovci, ali mi nismo pank, pa bismo hteli malo da se uredimo. Može, Branko, izvolite, raskomotite se, sedite, zauzmite mesta. Ja ću tu. Znate, bit će tu nekog i za počišivanje, a i masaža lica nije na odmet. Ništa vi ne brinite, samo sedite i opustite se. Šta želite da radimo? Prepuštam se vama u ruke. Ko šta pije, Branko časti? Jagoda! Jagoda, znači sok. Jagoda! Sok, dobro, u redu. Jagoda, ja sam gladan. Pazi, stvarno, ja bih nešto pojao. Ko, jel još neko gladan? Ko gladan? Ja bih u redu. Ja bih pa da, zdravo
i čisto telo naročito ako je u pokretu. Opasno izgladnjuje organizam. Kalorije se prosto tope. Evo, ja sam potrošio najmanje 3.700 kalorija. Ja sam potrošio 350. A ja skoro 25. A ja 1.000.000.000. Ovaj problem ćemo vrlo lako da rešimo. Sad će da dođe njeno veličanstvo torta. I još neki kolačići, minjoni, pa kad sportisti navale na slatkiše, ima da nadoknadimo te kalorije. Jer u kolačima ima kalorije ko pleve i više.